da je policija na strani naroda i da oni koji izazivaju pozdrav za ekipu sa leve strane. Ajde da ih pustimo, da im pokažemo da smo mi demokrate i da mogu da govore šta hoće na našim skupovima. Matovi! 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 Nemojte, nemojte da reagujete na ove stvari. Ovo je modus operandi vlasti koja želi da svađa narod sa narodom. Neka zaustave da nam deca odlaze u inostranstvo, pa mogu da zasluže vaše poštovanje, ali nikome ne treba skandirati. E, ovo je u redu, ovo je u redu, ovo su već ovi kriminalci iz Doljevca koji su poslati ovde od strane Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i misle da se neko njih plaši. Vi ste smešni, vi ste smešni. Poštovani prijatelji,